Ja kad bi mi stvarno trebao pregovarač, ja bi stvarno uzeo Aleksandra Vučića. Ne, ali bez zezanja vam ovo kažu. Vidite kako to on čovjek radi, ali ne samo to, recimo. Mi treba, recimo, pravni zastupnik u razvodu sa Ganom. Ja bi uzeo Aleksandra Vučića. Ili da mi treba neko ko će da me zastupa u procesu priznavanja, odnosno eventualnog smanjivanja duga elektrodistribuciji, grejanje, voda, kablovska i uopšte te komunalije, ja bi uzeo njega. Majke, mi treba neko, recimo, da uzme da vozi autobus, da nas vozi negde, Pariz-Dakar, ja bi uzeo njega. Jo, vozi, možda stanemo, evo sad ćemo da stanemo, samo vi sedite, budite ništa, vi ne brinite, op, Dakar. Razumeš? To je toliko sposoban čovjek da je to nešto nevjerovatno. Znači da mi treba neko da nešto umjesto mene, ja bi uzeo njega. To je, šti kako on to hendluje, kako on to i mislim strašno. Ali da mi treba neko da uzmem od njega 100 evra na zajam, ne znam da li bi tražio od njega. I ti uzmeš, kažeš, jel imaš da mi daš 100 evra? On će kaže, imam. Pa će mi daš? Ja ću ti bre šta ti je. Pa kad će mi daš? Ma ja ću ti bre šta ti je. To ti je završeno. I sad on, da li ti je dao, da li ti nije dao, nemaš pare u ruci, ali dao ti je. Kad ćeš da vratiš, nema veze i tako sve. Ali stvarno da mi treba, ja bi uzeo njega.